Evo ovdje je Aner bro, kao što vidite promijenio sam ime kanala i promijenio sam naglasak, ne nazivam Ture bro nego Aner bro. Evo ga, danas ću vam pokazati moju dijamantsku kuću i nešto oko nje što sam crtao, mada nije baš neka, ali ću vam pokazati. My world. Evo pogledajte. Uho, šta su izašli? Neće vas gledati. Evo. Ajde prvo ćemo, ovo je moja fontana. Ovo je bazen, ovo je moj štače. Ovako i eto ga. To je tako. Onda ovo će biti kućica za preživljavanje, nego sam morao kreativu pravi zato sam stavio na flat. Evo ovo neka televizija. Ovo je čas. Ovo mi je tako daljinski vrata. Ovo je krevet. Tako, ovo je podnevni boravak. Evo televizija, kauč. Ovo je ovdje. Vidjeti, nije baš neki ne zanimljiv što sam nešto. Ovdje neki brže časopisi kad neko obavlja veliku nuždu. Upadao. Onda vamo imamo kuhinju, 2 šporeca, stol da se jede i frižider. Eto, vamo imam poljčicu da se vidite, ovo sam napravio oko zona, ali kad neko podmini vrata će mu se otvoriti. Ovo sam napravio ko mali bunker. Kad budem igrao sa Rajom da mi mogu čuvati moju kuću. Napišem gore. Ovdje mi je natpis. Evo ga, ne! Yes! Sleep! Joni! Šta ima neku glavu, ha? Šta vi mislite? Šta ima neku glavu? Evo, obično. Ovdje nema baš puno. Ako nas bude neko napad, ako nam se pridruži, da sam često, ne možemo gađati strijelama, a imamo ovdje i ulaz. Nisam stavio mete, mjesto sam se poravio. Tako i ovdje se izađe. Eto tu. Ako vam se šerujte ili lajkajte. Eto tu, ako